Evo možemo ići. Možete, samo. Nemoj sjedi drago, nikad. Blizu mene. Idu. Gdje, slika je nalijela, hajde nije već. Hajde nije bitno ova vodi. I za raspoloženje i za zagrijavanje. Yeah.
Oh,
divna slika. Iđu možda prije. Ne, ja još. Iđu vi. No, još. E sad uzmite dole i spadaju, eto, eto. Dođe. E, tako. Da vam sasvaćam, da mi budete zdravi i živi. Žele vam se ispunilo. I te mi isto sasvećam, da ne slušate dobro, da mi pape slušajete. Žele vam se ispunilo sve. Idete živi, da ovo tako bude tako u ovom životu. Tigu sam na svoj vidjela. Ja. Thank you.
ovo je tvoje, sve vi ćete sve na ovo. Oh,
Pa evo, nije na došli. Hodi meni, hodi. Evo, ima nešto, nije nešto. Evo, evo, meni. Nije, on će doći, ostali. Nije, ostali mani. Tu je nešto. Ja, to su neke tamo. Ovo je bio jedan kar. Vidim, cijel. Zdrava je živa, ne bilo. Stane, ovo je tako. Tako Cool.
se. Jedi vrnije mjesto, molim vas. Tako je. We'll be right back.
Dragi svati, mi nastavljamo dalje. Ode veterana. Ode veterana Ibrahim Ferid. Pire Ando Misa Same Dedo Merci Masi i njihove supruge pozdravljaju naše mladence, kumove i naravno sve vas. Oh, wow.
no se debe más. Se va, o la
kraj, da mi dovijesti ti ti. Daj da se pije, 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 daj da se p
mi se prisute. Thank you.
Jelka, Kuba, Sada, kolega Vukovo, Adžić. We'll be right back.
Thank you.
Imamo i sve, ne, si snosio nam mrma, prede, hajde.
prošle kada prošle jasne. Thank you.
A sada će naš prijatelj odložen na žurnalu. I do njegove zavrazica. Da presijeku to na ko zajedno. On će zabilježio je sve. Evo naši mladenci. Podrške, još jedno što za njih, hajde, hajde. Ako želi ti imam fotku neku, izvolite. Evo familija tu, da nazdravim sa županjcem. Drage sate, najveće načelo za komplet familiju, za naše mladence, za kumove. Tako je. Thank you.
Jedna pjesma ide od mlade, sad nam dođe biti nastavljamo za kumove tamo, evo papir je ovdje. Halo, ću pravi. Od mlade, jedna sam nas zaželi. Ajde, čujemo, evo, aplauz. Get up, get up.